To je inače, poštovana Aleksandra, rekao bih, suština njihovih pobjedničkih kampanja do sada. Je li istina da je u prošloj kampanji Vuk Jeremić počeo svoju kampanju sa tim da mu prete hapšenje? Je li tako bilo? Jeste. Je li to isto rekao i Saša Janković da mu prete hapšenje? Jeste. Je li to isto govorio i Šabić da mu prete hapšenje malo kad je dremnuo, pa je u stvari ustanovio da to baš nije policija, nego su to komunalci bili? Je li tako bilo? Je li ima još neki stručnjak kojem je neko pretio hapšenjem? I sve su to bile, kao što znate, pobedničke kampanje. I ovo će biti jedna od tih pobedničkih kampanja.